Slovenu, u četvrtak su svi zapravo kompletirani, povratili su, kakva je situacija, ili ima ozljeda? Pa hvala Bogu, svi su se vratili od reprezentativnih akcija zdravi, sa nekakvim sitnim udarcima, ali ništa što bi poremetilo da ne bi konkurirali za utakmicu s Hajdukom, tako da što se toga tiče, brojčano smo popunjeni jako dobro, međutim objektivno nismo imali vremena za nekakvo posebno uigravanje za utakmicu, obzirom da su došli zadnji oni u četvrtak i da je danas bio jedini zajednički trening koji je ono pred utakmicu obično više nekakvog emotivnog karaktera, tako da nije bilo velike mogućnosti za pripremu, ali dobro, to je sastavni dio našeg posla. Znamo šta nas čeka, znamo kakav je protivnik, koje su mu kvalitete, pokušavamo mu naći mane, iskoristiti te mane. Vjerujem da ćemo odigrati dobru utakmicu i da ćemo napraviti dobar rezultat. Dinamo mogu i odgoditi utakmicu zbog Europske obe, ali ti si insistira da se igra derbi? Pa mislim da nema potrebe, igramo za 4 dana protiv Ferencvaroša i možda dođemo i kasnije u neku situaciju da će nam nešto trebati. Mislim da u ovom trenutku nije bilo potrebe.